Evo ga, evo ga. Odjedan put magično se loadalo. Pa ja ti kažem. To ja se nadovo. Evo ga, već. Ništa, znači šta, moram da ih šurim, a... Moraš, već. Draven... Sekač Alo, ne... pa ti trebaš da uzmeš one masterije, ono nije samo za heal, nego i za shield, već. A znaš, već. A, jevi ga sada, mrzine. Sad sam se setio, već. A jevig, Tevra protiv ovih ljudi neće pomoći tvoji štit fazi. Bukvalno protiv Diane, Riven i Rengara ja mislim da neće pomoći tvoji štit. Da moramo ovako da igramo kao najveće pičkatine sad. O bože moj. I to ne protiv bilo koga, nego protiv Gravesa i Morgane. E, pogledaj Morganine masteriste, bra. Šta nije u redu sa tom slikom fazi? Nije promenila. Da, nije promenila. Ovaj odmah smaj to, šta mu je? Ovaj, bože. Ajoj, već. Ko je to flashovo sad? Ja. Ma bre, kod njih. E, ne znam, kod njih sas. Čuo sam Rengara da ide back. A, nemoj to da mi radi. A ovo nema manu faz. Ćemo back, aj back sad. O da. Imam pick caps fast.
To već nije loš damage faza. Opa. Sa tvojim štitom to je ogroman damage za. Morao sam ladno da se flashnem zbog onoga. Ali odlično je bilo šta. A smrš, što sam morao da se flashnem, to me jebe. Evo suza mi ide tebro, što sam, šta radi ova Morgana? Ne. Dobre. O moj bože, nisam uzao E fazu. Uzao si kuo, no? Uzao sam Q i W dva puta. A ovo se daje. Ajmo ovo. Mrak. Je, vidi pinko ovdje. Čekaj, nema još jedna. Bra. Evo je. A dobro, šta, ne igram loše dravena toliko. Odlično igram. Ajde Bež, neću si igram s tobom. A šta? Dobro, malo fazom na master ovo ono, dve sezone fazom. Ajoj, razvalio si ih sam. A tako si igra Draven back. Imam BF, ajmo nazad. Imam sidestone. A, igram Dravena možda 10. put u životu fazom. Nije fair, be. A još nema me fazom, imao sam heal, zamisli. Još me egzostalo, bacio heal materi, nema načina zaustaviti Draven fazu. Nema načina da, ja ju i dalje nemam E fazu. Najvažniju magiju ja nisam uzao fazu. Još si ušao u creep wave, ne? Da, još sam ušao lagano u creep wave i ubio oboje fazu. Tehnički ti si uleteo da mi baciš štit fazu kad sam ja ubio Gravesa. Od prilike, ali. Ojoj, pa ja ću njega sada one shotati fazu. I on svestan šta se ovo sada, šta se sada zbiva fazu. Ja mislim da se automatski sad unapređe ovaj trinket. Ja idem unutra fazu. Ajmo. Prvom prilikom ja idem unutra fazu. Ej. Koliko sam ja lud Draven fast. Mo beži tamo. Nisi normalan. Au. A. Aaaa! E jebi ga fazon, ovaj smrad došao odjedan. Aaaa! Nisam ubio Morganu, tu sam se zajebao. Da, već. A dobro, flashala je. Preživjelo je sa 10 health-a jeben. A nema veze, sad će im jebat će mamu sada u pičku. Pazi šta ti kažem, sad ću da ih silujem tebri, ima da plaču. Straju, molim te, nemoj više. Nismo teli.
Jel imam mamicu sa 5 helta mi tu preživi kao pička, bre, ona realna, bre. Sad ću da je pičku polomim, bre. To mi, bre, se nešto flasha, kurči mi se pred očima. Tečko, ja sam iz Zemuna, jesi, bre, ozbiljno. Zigsu. Čekaj, šta, izgubio sam sekiru, a? Izgleda. Uši bre, beni kurac, bre, malo igrice. Sad ću mu pičku polomiti, pazi šta ti kažem. Ajde, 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 sisu, priđi krim. Što ne smije da krene? Ja se pitam. Ajde! A. Viš to farma wordove. Evo, tu si se zajebo, Miko. Tu si... Ne! Jes preživeo te, bra. A? I on preživeo. Stvarno. Jes se ishilovao? Šta, kako je preživeo fazon? Nemam pojma, već. Ne. Brat, šta radi naš tim fazon dok je 5 ljudi dole? Ne znam. Sad ću mu jebe... Sinko, je ti znaš kako mene zovu u kraju, sine? Straja? Ti materina, sad ću mu se osvetiti i jebat ću mu mamu. Opet, drugi put, te bre. Drugi jebeni put, bre. Kad mu lupim krit 3000 fazon, jebat ću mu kevu u pičku. Pazi šta ti kažem, on u teamfightu 5vs5 pada iz jednoga hita, pazi šta ti kažem. Nestaje za pola sekunde, vidjet ćeš. Šta radi Graves faz? Nećeš se. A svi će nam doći faz, nije zabava, odo pozijela. Odo heo, ćeš isto ovaj medalje ovaj, za Women's Speed, a? Ma da, bre. To mi baciš jedno Miko i ja ulećem fazom u njih pet i ubijem ih sve fazom. Evo imam. A, koliki on farm ima? Samo 69 faz. Ja 115. Pa da, nije neka razlika faza. Pa mi imamo baki 0.4 ziksa. Da znaš, mi ne možemo ništa tu u fazu, ni sam znaš ono.
Zašto? Samo će doći pet ljudi od jedan put, nijegde ono... A dobro, ajde će Trin da uzme kulu jednu ali, u to vreme. Ali. Kada mi tako laže igrica od tebra, dođi mi da i polomim pičku. E, jebat ću ti! To mačko. Na kojem foru je preživao opet? Daj ti meni reći. Ne znam, be. Bez veze, be. E, Rengar dolazi. Ne dolazi. Na midu je sve. E sad možda dolazi dole, aj stani, idem postavim wardove. Joj. Miko, gde si krenuo, Miko? Nemam ništa, be. A, nemam ni ja pas. Nemam još damage. E, gdje je naš tim fazom? Mene to ceo game jebeno zanima. Oh. Gdje je nestao naš tim fazom? Ne znam, ti ja se pitam. Oooo, oh, Dragan opet te treći put je preživao. Uff. Njoj, kad će taj više baki crit fazom? Kad će taj late game da mu jebe mamu pičku, bre? Da nema bežanja fazom. E, ja još uvek nema me fazom, ja sam retardiran te bre, ja i dalje nema me fazom. A na kom levelu ti ve? Drugo? Treće. Aha, šmekerski. Uje, mi imamo Ziggsa koji je level 9. Do jaja. Do jaja. Ajde, dolazim ti dole, be. Usput ću stavim koji ward, be. Ma šta ćeš mi ti ovdje? Sine, ovo je 1v2, razumeš sada? Ovo je već personalno postalo. Moram da ih polomim i to je to prosto. Uzeo sam e-fazu na level 10. Opa. Šmekerski. Četvora, trojbore. Ja vidim nekoga mrtvog pod kulom fazu. I nosi ime Gravesa. O ne. Ne. Bravo. Ne. Dobre. Rengar. Ne više wardova, ve. Ili nema ovdje. Ču ga na red njima. On je već uzao, ve. Ma jo, ko da pozijeli još jedan. Možda bolje... A, ne mogu da stignem tebre i ne mogu da ga stignem, fazom. Svaki put mi pobeg... Ovo zbi buca, ve. E? E, tu sam, ve. Ozbiljno, ve. Ja! Nisam stigao, ve. Zašto niko nije na botu tebra, nikada, faz? Jebi ga, ve.
Ne, ja mogu, nemam još. U story imam sada, sada imam damage. Sada, uskoro ću imati damage fazu. Da ih ubijem. Gledaj našeg Ziggsa fazu, šmeker. Šmeker Ziggs, debra, 0-6 Ziggs. Uff, trim da ga isekao bugas. A, beži. Da li će... Nećeš. A ja nemam ulti. Ajoj, već. Rengar je dole. Jer nije otkud iskočio kao najveća pičkica. Da, odavde je već. Pa da, pa da, pa da, pa klasično. Aj sad si prejak, što ćeš da ti uzmem? Mikaels. Mikael. Mikael. Pa može da bolje... Pa šta, samo protiv Morgane mi kaže, šta? Samo hoću taj heal fast. A zna, ajde, evo ti već. Četvoro gore. Al dobro, drži se ovaj sa farmom, ovaj Ziggs, predobar farm ima, s obzirom da je 0.6. Da, da je 0.6, da. A, beži. A, Rengar. Ujebote, Jarvan ga one shota tebe. Zajebo Rengara. Van shoto ga lik. E. O ne. O ne. I on kretan Riven. Čekaj, aj mi reci, ozbiljno Rivena. E, ova nema flash. Šta, kako si ubio ove? O ne. Gde je neko iz teama? Nema nigde. A vidim da ih nema, ali nije moje pitanje što ih nema, nego gde su? Lol, ubio sam Dianu. Jesi, ne znam kako ovo je. Ne znam, ni sam fas. O, imam rapid fire. Imam ja pink ward. E, sada dečko nju imam neki damage, sad ću mu jebati mamicu. Aj nam ide. Sada one shot svakoga fas. One shot tebe. Još moj shield, uff. Reci kritaš sa statikom, sa rapid fire-om. Još Infinity Edge, još cool od Ravena, još... Gde ćeš više, ve? A, sine, on radi damage. Inak on na fazom radi trilion damage-a. Ozbiljno vas. Krist, ulti 700 damage-a, pa sada gledam 700 damage-a. A, nisi mrtv do jaja. O, ne. O, joj! E, Trindim puša bazu te, bra. Lamao. A, ne. E, Trinda pusha inhib.
O ne, mrtav sam. Čekaj, ako mi imamo... Ako mi imamo Baki top na inhibu, oj, inhib na topu, zašto Draven, oj, zašto Trinda Blay na topu tebe? Tri već tamo našao, već. Četiri našao, šta je ovo? Ma, nemam pojma, bre. Serbian Party Fest. A meni treba team fight, ali toliko ne mogu da ga dobijem da je to ono više krenulo da mi ide na kurac. Sad će Trinda dole se prebacio. Pusti ga, što da nema? Da, no on je jak, paš. Pa prejako je. Što čuto? A, nije, čuto. Graves čuti, već. Jel znaš da je Graves 3-2-6, već? Stvarno, ovo je prvi game ono danas. Ćao si, ne? Mi sam dobio asistu. Stvarno? Da. O, mi ćemo bar ono lagano. Easy, već. Šta je to bilo, ta igra? Ne znam, report na nju otkuda. Is well known. Šta, nisam ga ubio, šta? Nisam ga ubio, preživao sa 10 health-a, sisa jedna jebena. 16. put. Ka nekoga sere, sere ga ceo dan faz. Petnaest, okej. 17 faz. Dobar, nije loš, nije loš.